Šta ako vam kažem da je najmoćniji odgovor na nepoštovanđe tišina? Ne nezgodna, poražena tišina, već tišina koja odzvanđa snagom, tišina koja prekida igru provokatora i vraća svu moć u vaše ruke. Većina muškaraca veruje da moražu da uzvrate, da se verbalno bore, da dokažu svoju vrednost u trenutku kada je ona dovedena u pitanji. To je greška. To je zamka koju vam postavlja sopstveni ego i osoba ispred vas. U narednih sad vremena otkrićemo stoički protokol od 10 sekundi koji ne razume 99% ljudi. Ovo nije samo savet. Ovo je mentalni algoritam koji odvaja emocionalno reaktivne od emocionalno suverenih. Ovo je znanje koje se nekada šaputalo samo u krugovima filozofa i imperatora, a danas je dostupno vama. Ako ste spremni da naučite kako da trenutak uvrede pretvorite u trenutak moći, napišite u komentarima "Spreman sam". Živimo u areni. Svaki dan je test. Digitalni svet je pojačao uvrede do maksimuma. Anonimni komentari, pasivno-agresivni mežlovi, sastanci na kojima se vaša ideža odbacuje sa snishodljivim usmehom, nepoštovanđe dolazi u 1000 oblika i svaki put izaziva istu primitivnu reakciju. Taj osjećaj, vrućina u grudima, ubrzani puls, želja da se uzvrati, da se odbrani ego. To je biološki odgovor dizajniran za fizičku pretnju u savani, ali u modernoj psihološkoj areni taj odgovor je vaša najveća slabost. Provokator to zna. On očekuje vašu reakciju. On se hrani njome. Vaša emocionalna reakcija je njegova pobeda. Ona potvrđuje da on ima moć nad vama. Stoicizam nas ne uči da potiskujemo ove emocije. To je nemoguće. On nas uči něčemu mnogo moćnijem. Da stvorimo prostor između stimulusa i našeg odgovora. U tom prostoru, u tih 10 sekundi, leži vaša sloboda i vaša moć. Prvi korak, razumevanje zamke ega. Nepoštovanje nema moć samo po sebi. Moć mu dažemo mi, tačnije, naš ego. Ego je unutrašnji narator koji vrišti, napadnut sam, moram se braniti. On je proizvod našeg vaspitanja, naših nesigurnosti, naše potrebe za potvrdom. Kada vas neko ne poštuje, on ne napada vas kao celinu. On bude iglom vaševo i jeho reaguje predvidljivo, besom, sarkazmom, povlačenjem. Sve su tu reakcije slabosti, nesnage. Zamislite svojevo kao psa čuvara koji laže na svaki list koji padne. Stojko uči da smiri tog psa, da mu kaže "Sedi, ja odlučujem šta je pretnja". Razumevanje ove dinamike je temelj. Bez toga, svaka tehnika je samo flaster na ranu. Prva sekunda protokola je prepoznavanje. Aha, ovo je napad na moj ego, ne na mene. Ova distinkcija je prvi korak ka oslobađanđu. Sada kada znamo ko je pravi neprijatelj, naš sopstveni nekontrolisani ego, možemo početi da gradimo protokol. Sekunde 1 do 3. Svesno disanđe. Ovo zvuči banalno, ali je najvažniji taktički potez. U trenutku uvrede telo oslobađa adrenalin. Krv juri u udove, spremajući se za borbu ili beg. Racionalni deo mozga, prefrontalni korteks, se gasi. Vi bukvalno postažete gluplji. Vaša prva misija je da povratite kontrolu nad svojom fiziologijom. Udahnite duboko kroz nos, brođeći do 3. Zadržite dah 1 sekundu. Izdahnite polako kroz usta, brođeći do 4. Uradite ovo samo jednom. Ovaž jednostavan čin šalje signal vašem nervnom sistemu. Opasnost je prošla. Nema lava koji nas juri. Ovo nije ezoterija. Ovo je neuronauka. Dubokim disanđem aktivirate parasimpatički nervni sistem koji je odgovoran za odmor i varenđe. On je antidot za adrenalin. Ove 3 sekunde nisu gubljenje vremena. One su kupovina vremena. Kupujete sebi dragocene trenutke da se vaš racionalni ponovo uključi. Dok provokator očekuje eksploziju, vi mu dajete tišinu i kontrolisan dah.
Već ste promenili dinamiku. Sekunde 4 i 5. Dihotomija kontrole. Ovo je srce stoicizma. U ove 2 sekunde, dok vaš postaje bistriji, postavite sebi jedno pitanje. Šta je u mojoj kontroli, a šta nije? Ponašanje druge osobe nije u vašoj kontroli. Njeno mišljenje u vama nije u vašoj kontroli. Njene reči apsolutno nisu u vašoj kontroli. Šta jeste u vašoj kontroli? Vaša reakcija, vaše mišljenje o njenim rečima, vaša odluka kako ćete postupiti. Većina ljudi troši 100% svoje energije na stvari koje ne mogu da kontrolišu. Pokušavaju da promene mišljenje druge osobe, da se svađaju oko činjenica, da dokažu da nisu u pravu. To je kao da pokušavate da zaustavite kišu vikanđem na oblake. Stoik je hirurg. On precizno odvaja ono što može da promeni od onoga što ne može. U ove 2 sekunde vi mentalno odbacujete sve što je van vaše moći. Reči koje su izgovorene postaju samo zvuk u vazduhu. Jedino što je bitno je vaš sledeći potez. To je potpuna promena perspektive sa žrtve na aktjora. Sekunda 6. Skidanđe etikete. Naš voli prečice. Kada čujemo uvredu, odmah lepi etiketu. Ovo je loše, ovo je napad, ovo je nepravda. Stoicizam nas uči da posmatramo događaje onakvima kakvi jesu, bez naših subjektivnih ocena. Marko Aurelije je govorio, ako te uznemirava nešto spoljašnje, nije te uznemirilo to samo, već tvoj sud u tome. U 6. sekundi vi mentalno skidate etiketu. Umesto on me je uvredio, vi kažete sebi, on je izgovorio određene reči. Umesto ona me ne poštuje, kažete, ona je iznela svoje mišljenje. Ovo se zove objektivna reprezentacija. To je kao da gledate snimak događaja bez tona i komentatora. Vidite samo činjenice. Osoba je pomerila usta i proizvela zvukove. To je to. Sva drama, sva uvreda, sva bol, to je naš dodatak. Odvajanjem događaja od našeg tumačenja oduzimamo mu emocionalni naboj. Uvreda postaje neutralna informacija, a sa informacijom možete da radite racionalno. Sekunda 7. Analiza na mere. Sada kada ste smireni i objektivni, možete postati detektiv. Umesto da se pitate kako da se odbranim, pitajte se zašto je on, ona, ovo uradila. Postoji nekoliko mogućnosti. Možda je osoba jednostavno neuka. Govori stvari bez razumevanja njihove težine. Kao dete koje opsuje, ne znajući šta reče znači. Reagovati besomna neznanje je kao kazniti nekoga zato što ne zna matematiku. Druga mogućnost je zloba. Osoba želi da vas povredi. Ali zašto? Najčešće, ljudi koji napadaju druge su duboko nesigurni. Njihova uvreda je odraz njihovog sopstvenog bola, ne vaše vrednosti. Oni pokušavaju da vas spuste na svoj nivo kako bi se useckali bolđe. Shvatanje ovoga izaziva sažaljenje, ne bes. Treća mogućnost je da u njihovim rečima ima zrno istine koje vas boli. U tom slučaju oni vam čine uslugu. Daju vam besplatnu povratnu informaciju na kojoj možete da radite. U svakom slučaju, pomeranjem fokusa na njihovu nameru, vi prestajete da budete meta i postažete analitičar. Sekunda 8. Izbor oružja. Došli smo do tačke gde vi imate potpunu kontrolu. Provokator je ispalio svoj metak, ali on je prošao kroz vas kao kroz duha, jer ste vi odbili da budete meta. Sada vi birate kako ćete završiti ovu interakciju. Na raspolaganju su vam 3 stoička oružja. Prvo je tišina, ali nije naporažena, već svjesna, moćna tišina. Gledate osobu u oči bez emocija i jednostavno ne kažete ništa. Ovo je nevjerovatno zbunđujuće za provokatora. On je očekivao dramu, a dobio je zid smirenosti. Drugo oružje je humor, ali ne sarkastičan, odbrambeni humor,
Več upušten, самосвестен хумор коđи показує да вас njihove речи не дотичу. Можете се čak i služiti sa na preuveličan način. U pravu si, potpuno sam nesposoban. Čudo je kako uopšte uspevam da se obučem u žutru. Ovo potpuno obezoružava napad. Treće oružje je pitanje. Jednostavno, mirno pitanje poput zašto to kažeš ili šta tačno želiš da postigneš time. Ovo prebacuje tjerat na njih. Приморава ih da racionalizuju svoj iracionalni napad. Sekunde 9 i 10. Izvršenje i izlazak. Izabrali ste svoje oružje, sada je vreme za izvršenje. Ako ste izabrali tišinu, održite kontakt očima još 2 sekunde, a zatim se jednostavno ukrenite i nastavite sa svojim poslom. Ovaj čin govori, tvoje mišljenje je toliko nebitno da ne zaslužuje ni verbalni odgovor. Ako ste izabrali humor, nasmejte se i promenite temu. Time pokazujete da je njihov napad bio samo beznačajna digresija. Ako ste izabrali pitanje, postavite ga mirnim, znatiželjnim tonom, neoptužujućim. I onda čekajte odgovor, najčešće ga neće imati. Šta god da uradite, ključno je da to uradite bez emocionalnog naboja. Vaš ton, vaš govor tela, vaš pogled, sve mora da udiše smirenošću. Ove poslednje 2 sekunde zapečatskuju vašu pobedu. Vi ne samo da niste reagovali, već ste svesno i namerno upravljali situacijom i priveli je kraju pod vašim uslovima. Vi ste bili režisjor, a ne glumac u tuđoj drami. Mit o pokazivanju zuba. Društvo nas često uči da muškarac mora da pokaže zube, da bude agresivan kako bi ga poštovali. Ne daj na sebe je mantra koju čujemo od detinjstva. Stoicizam nudi radikalnu alternativu. Prava snaga nije u sposobnosti da se nanese šteta, već u sposobnosti da se ona apsorbuže bez posledica. Zamislite hrast i bambus na vetru. Hrast se upire, čvrst je i krut. Jak vetar može da ga slomi. Bambus se savija. On se prilagođava sili vetra, a kada vetar prođe, vraća se u prvobitni položaj, neoštećen. Stoik je bambus. On ne pruža otporu vredi. On je propušta kroz sebe. Agresivna reakcija je često znak krhkosti. To je panični odgovor nekoga ko se plaši da će biti slomljen. Smirenost je, s druge strane, znak duboke, fleksibilne snage. To je poruka svetu. Možeš baciti šta god hoćeš na mene. Ja sam neuništiv, jer moja vrednost ne zavisi od tvojih reči. Unutrašnja tvrđava, dugoročni cilj. Protokol od 10 sekundi nije samo trik za nezgodne situacije. To je trening. Svaki put kada ga primenite, vi gradite zidove svoje unutrašnje tvrđave. Epiktet je govorio o tome. On je rekao da moramo izgraditi citadelu u svom umu u koju se možemo povući u bilo kom trenutku i biti sigurni. Svaka uvreda koju dočekate smireno je jedna cigla u zidu te tvrđave. U početku je teško. Instinkti će vrištati. Ego će se buniti. Ali sa svakim ponavljanjem postaje lakše. Nervni putevi u vašem mozgu se bukvalno menđežu. Vi stvarate novu naviku. Naviku smirenosti, naviku racionalnosti. Posle nekog vremena nećete ni morati da prolazite kroz svih 10 koraka. Odgovor će postati automatski. Uvreda će doći, a vi ćete je jednostavno posmatrati sa mirnom distancom, kao naučnik koji posmatra hemijsku reakciju u epruveti. To je stanje koje su stoici zvali ataraksija, duboki unutrašnji mir koji ne mogu poremetiti spoljašnji događaji. Kako vežbati van terena? Ne morate čekati da vas neko uvredi da biste vežbali ovaj protokol. Možete ga primenđivati na male, svakodnevne frustracije. Neko vas iseče u saobraćađu, umesto da trubite i psužete, primenjite protokol. 10 sekundi. Disanđe, šta je u mojoj kontroli? Moja vožnja. Šta nije? Njegova. Analiza na mere.
може да жури у болницу. Избор оружия, пусти тига, може да чак и благонаклоно климнути главом. Интернет не ради, уместо фрустрация, протокол. Конобария спор, протокол. Свака od ovih malih situacija je sparing meč. Trenirate svoj mišić smirenosti. Kada dođe pravi meč, kada vas neko zaista napadne rečima kuđe bole, vi ćete biti spremni. Bit ćete u formi. Muškarci idu u teretanu da bi izgradili fizičku snagu za trenutke kada im je ona potrebna. Ovo je mentalna teretana. Svakodnevne frustracije su tegovi kuđe dižete da biste izgradili neuništivu mentalnu snagu. Razlika između potiskivanja i posmatranđa. Kritičari stoicizma često kažu da je to filozofija potiskivanja emocija. To je fundamentalno nerazumevanje. Potiskivanje je kada osjetite bes i nasilno ga gurate nazad, pretvarajući se da ne postuži. To je nezdravo. Taj bes će se vratiti kasnije, često na mnogo gori način. Stoicizam ne zagovara potiskivanđe, on zagovara posmatranđe. Kada se bes pojavi, vi ga ne gurate, vi ga prepoznajete, kažete sebi, ok, osjećam bes, zanimljivo. Posmatrate ga kao oblak na nebu. On je tu, vidite ga, ali znate da vi niste oblak, vi ste nebo. Oblak će proći, ovo stvara distancu, vi niste vaš bes. Vi ste onaj kuđi posmatra bes. Ova sposobnost da se odvojite od sopstvenih emocija je vrhunska veština. To vam omogućava da osjetite ceo spektar ljudskih emocija, a da ne postanete njihov rob. Osjećate bes, ali ne delujete iz besa. Osjećate tugu, ali ne dozvoljavate da vas parališe. Moć okvira. Ko kontroliše narativ? Svaka socijalna interakcija je borba za okvir, za narativ. Ko određuje pravila igre? Kada vas neko uvredi, on pokušava da nametne svoj okvir. Okvir je, ja sam sudija, ti si na optuženičkoj klupi, ja napadam, ti se braniš. Ako reagujete besom, vi ste prihvatili njegov okvir. Vi igrate njegovu igru po njegovim pravilima. Gubite čak i ako pobedite u svađi, jer ste mu dozvolili da vas uvuče na svoj teren. Stoički protokol je vrhunski alat za razbijanje tuđeg okvira i nametanje sopstvenog. Vaš okvir je, ja sam miran, racionalan posmatrač. Tvoje emocije su tvoj problem, ne moj. Ja odlučujem šta je bitno. Tišinom, humorom ili pitanjem vi odbijate da igrate ulogu žrtve. Vi preuzimate ulogu onoga ko kontroliše situaciju. Provokator očekuje partiju šaha, a vi ste odlučili da igrate poker. Njegove figure postaju beskorisne. Preziranje uvrede, kraljevski odgovor. Seneka je pisao o tome kako je najveća uvreda za uvredioca biti ignorisan. Neaktivno, besno ignorisan, već jednostavno smatran nebitnim. On je to zvao preziranjem uvrede. Zamislite da kralj šeta kroz masu i neko iz gomile mu dobaci uvredu. Dali će kralj stati, okrenuti se i početi da se svađa sa tom osobom? Naravno da ne. To bi bilo ispod njegovog dostojanstva. On bi jednostavno nastavio da hoda kao da ništa nije čuo. Njegov status je toliko visok da ga reči običnog čoveka ne mogu dotaći. Stoik teži da usvoži taj kraljevski mentalni stav. Vaša vrednost, vaše samopoštovanje je vaše kraljevstvo. Ne dozvoljavate svakome da uđe i pravi nered. Kada neko pokuša da vas uvredi, vi ga ne vidite kao ravnopravnog protivnika. Vidite ga kao dete kođe pravi buku. Ne svađate se sa detetom. Jednostavno ga ignorišete. Ovaj stav niđe arogancija. To je duboko samopoštovanđe. Amor fati, voleti svoju sudbinu. Ovo je jedan od najviših koncepata stoicizma koji je popularizovao Nietzsche, ali je duboko ukorenđen u stoičkoj misli. Amor fati znači ljubav prema sudbini. To je ideja ne samo da prihvatite sve što vam se dešava, već i da to volite. Kako se ovo odnosi na nepoštovanje?
Уместо да видите увреду као нещо лоше, видите я као прилику. То е прилика да вежбате свою смиреност, прилика да тестирате свою унутрашню твърджаво, прилика да научите нещо от другой особи или у себе. Свака увреда е спаринг партньор, коди вас чини ячим, без изазува нема ръста. Стога kada se uvreda dogodi, stoik može u sebi reći: hvala ti, dao si mi priliku da budem bolji, dao si mi priliku da praktikujem vrlinu. Ovo je potpuna inverzija perspektive. Od nečega što treba izbjegavati uvreda postaje nešto što se dočekuje sa zahvalnošću. To je ultimativni nivo mentalne slobode. Uloga vrline, jedino pravo dobro. За стоике едино право добро е върлина. Новац, здравлje, репутация, sve su to indiferentne stvari. One su poželjne, ali nisu neophodne za dobar život. Jedina stvar koja je apsolutno neophodna je da živite u skladu sa vrlinom, mudrušću, pravdom, hrabrošću i umereноšću. Kako ovo pomaže? Kada vas neko ne poštuje, on napada vašu reputaciju. Ali reputacija je indiferentna. Ona je van vaše kontrole. Jedino što je bitno je da li ste vi delovali časno i mudro. Ako jeste, onda mišljenje drugih ljudi nema težinu. Vaša vrednost nije na tržištu. O njoj ne glasaju drugi. Ona dolazi iznutra, iz vaših postupaka. Ovaj fokus na unutrašnju vrlinu čini vas imunim na spoljašnje kritike. Ako vas neko nazove lopovom, a vi znate da niste, zašto bi vas to uznemirilo? To je kao da vas nazovu trouglom. To je prosto netačno. Nema potrebe za emocionalnom reakcijom na očiglednu neistinu. Perspektiva kosmosa, pogled odozgo. Još jedna moćna mentalna vežba koju su koristili stoici, posebno Marko Aurelije, jeste pogled odozgo. U trenutku kada se osjećate uvređeno, zamislite da se izdižete iznad svog tela, iznad sobe, iznad zgrade, iznad grada, iznad države. Vidite celu planetu Zemlju kao maluplavu loptu u ogromnom crnom prostranstvu svemira. Vidite milijarde ljudi, svaku sa svojim brigama, strahovima i željama. U toj ogromnoj perspektivi koliko je zaista bitan taj jedan komentar, ta jedna uvreda. Koliko je bitna ta mala svađa u kancelariđi ili na porodičnom ručku, ona postaje beskonačno mala, nebitna. Ova vežba ne umanđuje vaš značaj, već značaj vaših problema. Ona vas podseća da ste deo nečeg mnogo većeg. To vam daje osjećaž mira i omogućava vam da se ne vezujete za sitne prolazne konflikte. To je kao da gledate mrave kako se bore oko mrvice hleba. Sa vaše visine to izgleda beznačajno. Fizički stav moći, prati telu. Iako je stoicizam prevashodno mentalna disciplina, ne treba zanemariti vezu između uma i tela. U trenutku kada primenite protokol, obratite pažnju na svoje držanje, ispravite liđa, podignite bradu, raširite ramena, zauzmite prostor, nemojte se skupljati. Govor tela šalje snažnu poruku kako drugoj osobi, tako i vašem sopstvenom mozgu. Uz pravno otvoreno držanje šalje signal samopouzdanja i smirenosti. Čak i ako se iznutra osjećate potreseno, usvažanjem stava moći možete uticati na svoje emocionalno stanđe. Psihološka istraživanja su pokazala da naše držanje utiče na nivoje hormona poput kortizola, hormon stresa i testosterona. Mirnim kontrolisanim dahom i otvorenim stavom vi hakujete svoju biologiju da podrži vaš mentalni napor. Vaše telo postaže saveznik u očuvanju smirenosti. To je tiha poruka provokatoru: ja sam stabilan, ne možeš me pomeriti. Kada je odgovor neophodan? Strateška komunikacija. Stoicizam nije pasivnost. Postoje situacije naročito u profesionalnom okruženju gde je odgovor neophodan. Ako neko konstantno potkopava vaš autoritet pred timom, tišina možda nije najbolja dugoročna strategija, ali ključ je u tome kako odgovarate.
Nakon što ste prošli kroz protokol od 10 sekundi, vaš odgovor neće biti reaktivan, već strateški. Govorit ćete mirno, jasno i činjenično. Nećete napadati osobu, već ćete se obratiti ponašanju. Na primer, kada me prekidaš dok govorim, to otežava ti mu da pratim užu poentu. Molim te, sačekaj da završim. Ovo je neutralno, fokusirano na činjenice i postavlja jasnu granicu. Nema drame, nema optužbi, samo izjava o posledicama njihovog ponašanja i jasan zahtev. Ovakav odgovor pokazuje snagu i liderstvo, za razliku od emocionalnog ispada koji bi samo uništio vaš kredibilitet. Oproštaj kao alat moći. Nakon incidenta, ima tendenciju da ga vrti u krug, da analizira, da se ljuti, da planira u svetu. Ovo je otrov. Držati se besa je kao da pijete otrov i očekujete da druga osoba umre. Stoik razume da je oproštaj na kraju krađava, sebičan čin. Vi ne opraštate drugoj osobi da biste njoj učinili uslugu. Vi opraštate da biste sebe oslobodili tereta. Oprostiti ne znači zaboraviti ili odobriti loše ponašanje. To jednostavno znači otpustiti emocionalni dug koji ta osoba ima prema vama. Vi donosite svesnu odluku da više nećete trošiti svoju dragocenu mentalnu energiju na taj događaj. Kao što je rekao Epiktet, ne možete uvrediti niko ako mu ti to ne dozvoliš. Oproštajem, vi konačno i potpuno povlačite tu dozvolu, zatvarate to poglavlje i nastavljate dalje, lakši i slobodniji. Primjer iz istorije, Katon mlađi. Da bismo ilustrovali ove principe na delu, pogledajmo Katona mlađeg, rimskog državnika i stoika kojeg su njegovi savremenici smatrali uzorom vrline. Jednom prilikom dok je vodio slučaj na sudu, njegov protivnik, Lentul, ga je pljunuo u lice. Publika je zanimela, očekujući eksplozivnu reakciju. Pljuvanje u lice je bila najveća moguća uvreda u Rimu. Katon je, međutim, samo mirno obrisao lice i rekao: Lentule, zakleo bih se ljudima da greše kada kažu da nemaš usta. Vaš odgovor je bio genijalan, nije bilo besa, nije bilo uvrede, samo mirna duhovita konstatacija koja je potpuno obesmislila Lentulov napad i učinila da on izgleda kao primitivno dete. Katon je primenio stoički protokol pre nego što je on bio formulisan. Stvorio je prostor, analizirao situaciju i izabrao odgovor koji ne samo da je sačuvao njegovo dostojanstvo, već je i potpuno uništio kredibilitet njegovog protivnika. To je stoicizam na delu. Protokol od 10 sekundi nije magiđa. To je disciplina. To je svesna odluka da budete gospodar svog unutrašnjeg sveta, bez obzira na haos spoljašnjeg. To je razumevanje da između događaja i vaše reakcije na njega postoji prostor i u tom prostoru leži vaša moć i vaša sloboda. Vežbanjem ovih principa prestajete da budete list na vetru tuđih mišljenja i postajete hrast, duboko ukorenjen u sopstvenim vrednostima. Zapamtite ovo, prava moć nije u tome da pobedite u svađi. Prava moć je u tome da odlučite da svađa nije vredna vašeg mira. To je sposobnost da se uzdignete iznad provokacije i sačuvate svoju energiju za stvari koje su zaista bitne, za vaš rad, vašu porodicu, vaš lični rast. Osetite tu snagu, tu slobodu, to je vaše. Zaslužili ste je. Hvala vam što ste investirali ovo vreme u sebe, u svoju tvrđavu. Ako vam je ova lekcija bila vredna, podelite je sa jednim muškarcem kome je potrebna. Pretplatite se i ustanite deo elite koja bira snagu u mestu reakcije. A sada, za kraj, pitanje za vas. Koji je prvi najmanji korak iz ovog protokola koji ćete primeniti već danas? Napišite u komentarima. Želim da čujem.